Ovih dana, gospodine Simonoviću, Slobodna zona Pirot je objavila nagradni konkurs. Evo da kažemo, na neki način pomalo neobično, ali ipak ste se odlučili za ovaj vid, ako mogu tako da kažem, marketinškog poteza. Šta je zapravo, koji je cilj ovog nagradnog konkursa i koje su pravila, osnovna pravila da bi neko mogao da učestvuje na konkursu? Nagradni konkurs Slobodne zone Pirot raspisan je za originalnu fotografiju sa logotipom ili znakom ili sloganom Slobodne zone Pirot. Mogu da učestvuju svi punoletni građani Republike Srbije. Konkurs je raspisan 1. avgusta i trajaće do 27. avgusta. 27. avgusta sve pristigle fotografije biće postavljene na Facebook stranicu Slobodne zone Pirot i bit će organizovano glasanje. Znači, sve one fotografije kako se budu plasirale po redu sledu glasanja, dobit će nagrade. Ideja je bila da se u ovom periodu kad su smanjene marketinške aktivnosti i uopšte sve one prisutnost u medijima, da malo potpuno rešimo Slobodnu zonu i da čak i ljudima u trenutku kad mogu da odmore, da im damo da mogućnost da kreativno osmisle kako će iskoristiti znak ili logotip Slobodne zone Pirot. Da li možemo da kažemo kako će se glasati i koje su nagrade? Nagrade su onako korisne stvari. Putni kofer, torbe za laptopove, jakne, majice, kačketi, popularne marketinške nagrade, a glasanje će biti preko Facebooka. Ovo je jedna simpatična nagradna igra, dakle nije potrebno ništa posebno, eto ko je kreativan, je tako može da učestvuje i da... Fotografiju autorsku, znači potrebno da bude autor fotografije sa nekim logotipom. Znači Slobodna zona na nekom papiriću, kesa, majica Slobodne zone, bilo šta što će asocirati na Slobodnu zonu ili slogan. Konkurs je do 27. je li tako? Tako. Kada će sve biti poznato? Da li se tome... Od 27. do 27.8. do 17.9. će biti organizovano glasanje, 20.9. ćemo objaviti nagrade i 22. septembra će biti dodana nagrada u Slobodnoj zoni Pirot.